Danas skačem iz aviona, tačnije sa 4000 metara i jedem burger u vazduhu. Te nema dostava, razumeš, tamo gore i onda morao sam da ponesem nešto pojem. Mislim, pogledaj ceo klip, brate, naš koliko će da bude nenormalno ovo. Najjača stvar koju si ikad video. Mislim, zapravo najjača stvar koju si ikad video je bulja tvoje keva. U čemu se radi? Ja odlazim na aerodrom u Lisički Jarak, gde ću ući u neki avion, popeti se na 3000 metara, skočiti iz aviona i zagristi burger u vazduhu. Zvuči toliko teško. Mislim da zapravo ovo niko nikad nije uradio. A i da jeste, ja nikad nisam uradio. Ovo, koji Neil Armstrong, ili kako se već zove onaj astronaut što je išao na mesec. Za njega, koga brad? Ovo će napraviti revoluciju. Ok, evo sad ćemo da spremamo burgere, kako nastaje najhrabriji burger, brad. Burger koji će da skoči sa 3000 metara. Ne da ću da napravim nešto što niko nije uradio u Srbiji, nego ovo niko možda nikad nije uradio. I zato se vraćam na TikTok i na društvene mreže i zato radimo ove ekstremne stvari, brate. Koji burger imao do sad muda da ode na 3000 metara, da skoči, brate, i da ima još muda da ga zagrizem, brate, dok smo vratno na 2000 metara. Gledaj sad ovo. Ovako razdvajam i bulju tvoje keve. Će mi odlete svi prilozi, brate, tamo po njivi, tamo u Ličiju Jarku. Mama, hvala ti što si poslala čačkovice iz Smedereva. Burgeri su u suštini gotovi, nema tu šta neke velike filozofije. Dostavljamo salatu i rekao sam nećemo ništa previše fancy da pravimo ovaj burger. Neću sve da mi odleti u vazduh, da secnem ove oštre krajeve čačkalica i da ga ovako iznabadam na više mesta da ne može da se mrda. Uzem foliju, uzem burger i tačno polovinu burgera zamotam jako čvrsto. Sad kad on ovako landara po vazduhu, razumeš, kad ono tripuje se, neće da ispadne, brate, ja ga samo odavde, vidi, zagrizem, brate, ovako. Nema di da ispadne, nema di. Ne može, nema ni namaz da isklizne, ne može da isklizne, malo salata ispala, ali ne veze. Zaprati me, mamu, vidi šta sve radim. Molim vas, 4 najhrabrija burgera za poneti. Ovaj burger ima veća muda od tebe, brate. Brate, ako ti se sviđa, samo odi i priđe i reci da izađe ti napolje na piće, razumeš? Koji burger može s 3000 metara? Možeš ti da smuš Milicu koja sedi 3 klupa od tebe, mamu ti. Možemo krenuti. Idemo, brate, ulicama Beograda, idemo tamo ka Lisičijem Jarku. Da, inače, danas je 1. maj, skačem za 1. maj, zuranak. Idite tamo, pijte rakicu za mene i jedite roštilj, a ja ću da jedem burger u vazduhu, brate, tamo. Psihički se spremam dok sam sad ovde na putu za skok. Zamišljam zapravo kako ću da zagrizem taj burger. Da li da ga stavim kao u torbicu, pa da ga vadim, ali imam samo 40 sekundi slobodnog pada, pa ne znam da li je to dovoljno ili da ga već držim u ruci. Ako su ovo moje posljednje reči, mama, volim te. Evo nas, stigli smo u Lisički Jarak. Malo me hvata trema. Ne kao od skakanja, to nisam ja. Mislim, malo je od skakanja, ali pitam se kako ću zagrizem burger. Dobar dan. Zdravo. Ali sa vama skačem? Da, ne? Mislim, ja sam pilot. Zdravo, ja sam Andrija, drago mi. Tako da tu smo. Si uzbuđen? Jesam, nije mi prvi put, ali ja sam uzbuđen zato što trebam da zagrizem burger u vazduhu. To je cela ideja. To je neki challenge. Životni challenge. Prvo što skačem je životni challenge, a drugo što daću se zagrcam od burgera, brate, u vazduhu. Evo, baš je lepo ovdje. Ovdje ti je centar. Da. To će sad vratno da pričamo ono... To će biti kratka obuka. To, dobro. Dobro, nisam prvi put, tako da znam otprilike koliko lepo polje. Gde si, Ker? Kuco, dođi, gde si, Ker? Da vodimo i njega, a? I onda skače, brate. Cilj mi je da zagrizem burger u vazduhu. Imaću 2 kadra snimanja. Pogledajte prvo ovo prostranstvo, koliko je lepo, ono. Brate, mogu da idem gde hoću, brate. Pogledaj. Boli me za sve me, brate. Boli me uvo, brate, razumeš? Super se osjećam. Nije me uhvatila neka paranoja, nemam nikakav strah. Samo treba taj burger da bude pojeden, brate. Tako da to je to. Ajmo, idemo vamo nazad sad ću da prođem vratno neku malu obuku. Kad prođem tu obuku, vezujem se za instruktor, ulazim u avion i skačem. Da potpisujemo, a? Može na 4, još bolje iskustvo, brate, što se mene tiče. Trebalo da skačem na 3000, ali... Evo, brate, ovdje smo sa braćom, sad idemo, brate, jako da se pripremimo za skok. To su neke samo formalnosti, ono, kuću, kola, stan, sve prepisuješ na klub i to. Može. Da, može. Ne moraš čitaš, samo potpiši. Samo da Dugo nisam radio test, brate. Ostavljaš nama svu pokretnu i nepokretnu imovinu. Znaš, ono kao prvo pitanje, da li misliš da će preživiš? Ja nemam položeno. Evo me na aerodromu Lisički Jarak. Obukao sam svoj kombinezon, tu sam ispred hangara sa ljudima koji me pripremaju da skočim.
Ali pitanje je da li ste se vi pripremili za najluđu stvar koju ćete da vidite ikada na YouTube-u. Možda ni najluđe, ali definitivno step up u gurmanskom svetu. Sine, jedem burger u vazduhu, brate. Dobro. Čisto hoću da snimimo jedan mali segment o ovom divnom aerodromu i o ovom divnom padobranskom centru u Beogradu, Lišći Jarak. Toplo preporučujem skakanje iz aviona, jer je to jedan sport koji je svake godine sve bezbedniji postaje. Uopšte nije toliko više strašno kao što ljudi pričaju, neće ti se otvoriti padobran, neće ovo. Čak i sa 16 godina možete već da skačete uz dozvolu roditelja, znači ako ste maloletni možete da skačete i da iskusite ovo nevjerojatno iskustvo. Ja danas skačem sa 3.500 metara, ajde da čujemo šta Ivan ima da kaže. Dakle, skaču uz pristanak oba roditelja. Ovo je sve već uznapredovalo veoma. Ljudi imaju dosta velike predrasude, ali nije tako. Ko je najstariji skakao ovde ikada ovako? Gospodin trenutno ima 88 godina. Pa ništa, to je to, idemo. Pa nek mi Bog pomoći, nadam se da ću dobro da ga zagrizem. Ko je Neil Armstrong, brate? Ovo je burger zakon. Idemo. Ćao, brate. Pazi vrata. Sede noge u rep, ja idem iza tebe. Kako? 3-3. Super. Oh je. Kako ovako? Da, ja idem. Dobri. Ovdje ne radi dosta, pa sam morao da ponesem da jedem. Ništa, samo imam da kažem da je ostalo i za posle. Uradili smo ga! Tako, Ker? To nemoj uplijeti. Brate, znaš koliko ovaj adrenalin cepa, brate. Ja sam držao, reći, jedan burger u ovoj ruci i on je držao drugi. Sad, on treba da ga pokupi, odnosno da mi ga da, drži ga i da mi ga da. I kako mi ga je dao zbog brzine, idemo 200 na sat, raspuse i ja ovako krenu da jedem oba burgera, brate. Ali je bilo to. Če probaš, brate? Jeo sam, može. Nije loše, dao jaje, brate. Šta da vam kažem? Subscribe, brate. Da razbiješ preglede, brate. To. 10 miliona. Lepo sam se proveo, uspeo sam, zagrizao sam burger, sine. Neki ljudi kažu da je prva velika prilika za čovječanstvo bila to što je neko zgazio na mesec. A to je onaj smrdljivi Neil Armstrong ili onaj već kako se zove. Samo ću da vam kažem, a taj Armstrong ili šta god, jeo burger u vazduhu, a? Ne, nije, brate. Aj, čao.